Znaš ko je Andrej Tet. To ti je jedini lik na svetu koji uspe da sedi u Bugarskoj, puši cigaru od 300 evra i da priča kako je najopasniji muškarac ikada, dok mu u isto vreme majka u pozadini viče: Emori, skloni suđe iz sudopere. Ali naravno, on to pretvori u motivacionu priču. Pravi muškarci ne peru suđe. Pravi muškarci peru samo mozak muškarcima na TikToku. Brate, Tate je kao da uzmeš kombinaciju Ramba, motivacionog govornika, i lika što ti nudi kriptovalutu u inboxu, sve u jednom. Čovjek ti priča: brate, da postaneš alfa, treba ti disciplina, trening i 47 bugarki u kuhinji koje kuvaju supu dok ti dižeš tegove. On je alfa, znaš. Samo što njegov alfa paket uključuje i besplatnu policijsku pratnju kad ga vode u zatvor. Lik se hvali: bio sam u zatvoru, ali to je sve deo plana. Ja sam kao Batman, samo u Bugarskoj. Zamisli Batmana u Sofiji, vozi Ladu i kad otvori gepek, umjesto Batmobila, ima vodu sa limunom i cigaru i stalno ta priča o ženi. Znaš kako tati opisuje žene? Kao da priča o tabletima za veš mašinu. Žene su ovakve, žene su onakve. A ja ga gledam i mislim se: brate, ti nemaš devojku, ti imaš kolekciju PowerPoint prezentacija o tome kako žene funkcionišu. Lik je napisao doktorat na temu zašto je moja devojka pogrešila kad je tražila čašu vode. A TikTok klinci ga obožavaju. To je najbolji deo. Mali iz Vranja od 12 godina gleda Tejta i kaže: brate, sad sam alfa, više neću da učim matematiku, idem da otvorim 17 biznisa sa dropshippingom. I posle 3 dana: mama, možeš da mi kupiš burek? Nemam keš, još čekam da mi Shopify pošalje profit. Ali Tate je kralj marketinga. Znaš zašto? Zato što nikad ne kaže normalnu rečenicu. Sve što izgovori zvuči kao da je trailer za akcioni film. Na primjer, nikad se ne predaj. Ako te život baci dole, ti ga udari laktom u glavu i završi ga u prvoj rundi. Brate, ja samo pitam: Andrew, je li to motivacija ili Mortal Kombat cheat code? On ima tu foru, puši cigaru, sedi na stolu i priča: brate, ako si siromašan, to je tvoja krivica. Samo idi i zaradi pare. A ja mislim: hvala doktore ekonomije, kako se ja nisam setio. Evo, odmah ću da otvorim prozor i da poviknem: pare, dođite ovamo, tate je rekao. I uvek ta priča o Bugarskoj. Brate, aj ti meni objasni. Ako si najbogatiji i najjači, što živiš u zemlji gde kilo banana košta manje od tvoje šnicle? Čovek kaže: u Bugarskoj sam, jer ovde sam slobodan. Slobodan? Pa pola vremena si bio slobodan, a pola u pritvoru. Znači nije sloboda, to je pauza za ručak u zatvoru. A najbolja scena, onaj intervju kad ga pitaju: Andrew, šta radiš za život? On mrtav ozbiljan: ja sam motivacioni govornik, šampion u kickboksu i vlasnik harema. Brate, to nije CV, to je ZTA cheat menu. Upiši šifru i dobit ćeš Ferrari plus 3 bugarke u dnevnoj sobi. Lik stalno ponavlja: ja sam bogat, ja imam keš, ja imam žene. Znači, cela filozofija mu je kao pesma Smoke Mardeljana. Kurve, pare i droga. Samo što kod njega nije droga, kod njega je cigara i podcast. To je njegova droga, da priča 3 sata o tome kako niko nije dovoljno alfa osim njega. I sve vreme ta poza, sunčane naočare, brate. Čak i u zatvoru, znači u ćeliji mrak, 1 WC, 3 kreveta, on sedi s naočarima i priča: ja sam najopasniji čovek ovde. Brate, najopasniji čovek u bugarskom zatvoru je baba što sprema pasulj u kuhinji. Znaš šta je najjače kod Tejta? Svaka njegova rečenica počinje sa brate. A on Englez. Zamisli Englez da priča: brate, ako ne ustaneš u 5 ujutru, ti si beta. Čekaj, Englez da kaže brate? To je kao da te Englez nauči kako da praviš sarme. Nema smisla, ali on to tako proda i svi klinci veruju. Ima i tu foru: ako nemaš Bugatti, ti nisi muškarac. Brate, pa da. Znači, svi seljaci što voze traktor po Srbiji, to nisu muškarci, to su betine. Čovek ore njivu, hrani porodicu, ali ne. Tejte kaže: ti nisi alfa jer nemaš Bugatti.
Pa dođi ti u Šumadiju sa svojim Bugatijem, pa da te vidim kad prvi put zakačiš rupu na putu. Posle 2 minuta vozit ćeš kao da je fića. A cigare, brate, tate bez cigare ne postoji. On kad bi mu nestale cigare, izgubio bi identitet. Ja sam Andrew. Ko? Ma ništa, gde su mi cigare? On sedi i priča. Brate, ja sam zdrav, ja treniram, ja sam kickbokser. I onda povuče dim cigare dugačak 3 kilometra. Pa brate, Rocky Balboa nije pušio kad je trenirao, ali ajde, Tate zna bolje. Ima još jednu mantru, žene treba da budu poslušne. Brate, on priča kao da naručuje kuhinske elemente iz Ikee. Daj mi jednu poslušnu sa crnom kosom, dimenzije 90x60. A u stvarnosti, svaka žena što je bila sa njim verovatno je pobegla čim je skontala da joj lik drži motivacioni govor dok kuva jaja. I stalno ta fora o zatvoru. Brate, zatvor me nije slomio, zatvor me ojačao. A ja ga gledam i mislim, zatvor te ojačao? Brate, zatvor je jedino mesto gde ti je neko rekao, ćuti, sad je vreme za pasulj. To nije trening discipline, to je ručak. Ali vidi, treba priznati, čovek zna da proda priču. Lik je kao trgovac patikama na pijaci. Dođe i kaže, brate, ove patike nisu samo patike. Ako ih kupiš, postaćeš alfa. Ako ih ne kupiš, bit ćeš beta do kraja života. I klinci kupuju, naravno, jer niko nikad nije prodao više magle nego tate. On prodaje snove kao da su burek. Brate, daj mi jedan san sa sirom i jedan sa mesom. Najlepše mi je kad ga pitaju, Andrew, šta je tvoj posao? On mrtav ozbiljan. Ja učim muškarce da budu muškarci. Pa čekaj, brate, šta? Postoji fakultet za to? Dobrodošli na Andrew Tate univerzitet, smer, alfa muškarac, predavanja, svaka subota u zatvoru. Ima i tu foru sa parama. Uvek kaže, ja sam multimilioner. Dobro, brate, ako si multimilioner, što ti je najjača lokacija Bugarska? Nisi u Dubaju, nisi u Majamiju. Bugarska. To je kao da si milioner i odlučiš da živiš u kontejneru jer ti je tu najbolja energija. I naravno, MMA i kickboks. On stalno pominje kako je bio šampion. A kad pogledaš snimke njegovih borbi, brate, to izgleda kao tuča dvojice pijanih na svadbi. Samo fali muzika. Oj, moravo, moja rano. I on posle kaže, bio sam šampion sveta. Pa dobro, možda, ali šampion sveta u bugarskoj teretani, kod tetke Marije. A TikTok deca ga slušaju i pišu komentare. Brate, Andrew mi je promenio život. Pa naravno da ti je promenio, mali. Pre njega si igrao Minecraft, a sad ti pišeš na papiru kako postati alfa u 5 koraka. To nije promjena života, to je promjena gluposti. I stalno pominje kako živi luksuzno. Brate, ako tvoj luksuz uključuje Bugarsku, cigare i podcast u podrumu, onda sam i ja luksuzan. Ja imam kafu i fotelju, to znači da sam bar pola alfa. A da pričamo o bratu mu, Tristanu. Znaš Tristana, jel da? On je kao DLC verzija Andrewa. Ako ti dosadi original, evo ti Tristan. Ista priča, iste naočare, samo manje harizme. Kad ih vidiš zajedno, izgleda kao da si otvorio duplikat file na kompjuteru. Tate Final Version i Tate Copy 2. I stalno se slikaju sa cashom. To mi je najjače. Kao, stoje sa parama na stolu, cigare, whisky, žene oko njih. Brate, to izgleda kao reklama za kazino u Leskovcu, a ne kao alpha lifestyle. E sad, realno, Tate je pametan, nije glup, zna on šta radi. Lik je skapirao da se klinci lože na priče o alfa, pare, žene, kola. I šta je uradio? Samo je uzeo najgluplje rečenice koje možeš da smisliš i pretvorio ih u zlatne citate. Brate, ustani u 5, pojedi jaje i postaćeš milioner. Eto, filozofija za 21. vek. Znaš šta mi je najsmešnije kod Tate-a? On stalno govori, brate, ja sam iskren, ja govorim istinu. A onda u sljedećoj rečenici, ja sam jedini muškarac na svetu koji zna kako funkcioniše univerzum. Čekaj, brate, ti znaš univerzum? Pa NASA se pati sa raketama, a ti iz Bugarske rešio sve, sa cigarom i stolom od Ikea je. I ta njegova poza kad priča, sedi,
Raširi noge, stavi cigaru, sunčane naočare i samo čeka da ga kamera upali. Brate, deluje kao da snima reklamu za pljeskavice. Samo što umjesto Nat najbolja pljeskavica u gradu, on kaže najbolji muškarac na svetu, ja. On voli da priča o siromaštvu. Brate, ako si siromašan, to je tvoja krivica. Samo ustani i zaradi. Pa da, Andrew, hvala na savetu. Evo ja idem kod gazde u firmi i kažem, brate, Tate mi rekao da mi daš platu 10 puta veći od X, jer sam alfa, pa da vidim koliko ću dugo da radim tamo. I znaš šta je fora? Sve njegove priče su kao kopiraj lijepi. Kad ga pitaš, Andrew, kako da postanem uspešan? On kaže, ustani u 5, treniraj i ne slušaj žene. Kad ga pitaš, Andrew, kako da rešim brak? On kaže, ustani u 5, treniraj i ne slušaj žene. Kad ga pitaš, Andrew, kako da skuvam supu? On opet, ustani u 5, treniraj i ne slušaj žene. Brate, lik ima 3 rečenice u životu i to prodaje kao mudrost. Ima još jedna fora, Matrix. To mu je omiljena reč. Matrix te kontroliše, brate. A ja gledam i mislim, Tate, Matrix te kontroliše, pa Matrix tebe kontroliše samo kad ti nestane Wi-Fi u Bugarskoj. Onda stvarno si zaglavljen. Najjače mi je kad kaže, brate, ja sam opasan, ja sam targetiran, sistem hoće da me sruši. Brate, sistem, ti si targetiran od bugarske policije jer nisi platio parking kaznu. To nije Matrix, to je saobraćajna kazna. A žene u njegovim pričama su kao statisti u filmu. On uvek kaže, žene su za kuhinju. Ali kad vidiš njegove klipove, žene stoje, čute, gledaju u pod, a on 3 sata priča o tome kako je on alfa. Pa to nije harem, to je dosadnjaković na afteru. E sad, brate, Andrew voli i da priča o pravom muškarcu. Pravi muškarac nikad ne plače. Dobro, ajde. Ali znaš da je plako? Kad su mu stavili lisice. Ima onaj snimak gde ga vode, a on gleda u kameru kao da mu je pas umro. I posle priča, brate, ja sam to izdržao kao heroj. A ja mislim, heroj? Brate, izgledao si kao klinac koga su uhvatili da krade čokoladicu i on i brat mu Tristan, kad se pojave zajedno, to ti je kao da gledaš dvojicu prodavaca usisivača. Jedan ti priča, kupite ovaj usisivač, to je alfa usisivač, a drugi klima glavom i kaže, da, brate, to je tačno, to je cela filozofija. A kad krenu o parama, brate, ja sam bogat, i pokaže 100 sa parama. Ali to nisu banke, to nije račun, to je keš. Kao da su išli po svadbama i pokupili koverte, nije luksuz, to je kumovski biznis. I naravno, kola, uvek Bugatti. Brate, da li imaš Bugatti? Brate, imaš li ti traktor? Jer ovde u selu bez traktora nemaš hleba. Kod nas Bugatti ne može ni do trafike. Ali ono što je najopasnije kod Tate-a, to je kako klinci veruju u njega. Oni misle da će postati alfa ako samo ponove njegove rečenice. Zamisli scenu. Mali iz Zaječara ustane i kaže, mama, ja sam alfa, neću da jedem supu. A mama uzme varjaču i kaže, alfa, aj ustani pa pojedi 3 šamara. I odjednom Matrix reset. Ima i onu foru sa depresijom. On kaže, depresija ne postoji, to je izgovor. Brate, znači ako te boli stomak, to je izgovor. Ako ti pukne noga, izgovor. Zamisli doktora koji dođe i kaže, šta ti je, slomio si nogu? Ma nema to, to je Matrix. I najjače, on kad priča o poslu, brate, otvori biznis, napravi pare, to je lako. Pa da, brate, lako je kad tebe klinci plaćaju da im pričaš bajke. Ja da odem u komšiluk i da kažem, dajte mi 50 evra, naučit ću vas da budete alfa. Oni bi mi rekli, alfa, brate, aj skloni se s vrata. I kad ga vidiš na intervjuima, uvek iste rečenice. Matrix, alfa, žene, pare, kola. To je SEO vokabular. Zamisli njega na slagalici. Pitanje, ko je autor na Drini Čuprija? On. Brate, Matrix. Znaš šta je još smešno kod Tate-a? On stalno priča o muškoj disciplini. Brate, pravi muškarac ustaje u 5, trenira, jede jaja i vozi Bugatti. A ja mislim, brate,
Moj ćale ustaje u 5, trenira noge do fabrike, jede jaje na brzinu i vozi autobus 25 godina. Je li on alfa? Nije, jer nema Bugatti. Ali zato ima vozačku za kamion i to je mnogo vrednije kad ti treba selidba. I ta njegova poza, ja sam alfa, ja sam opasan. Brate, ti si opasan samo na YouTube Shorts. Znaš koliko si opasan u realnom životu? Onoliko koliko ti bugarska policija dozvoli. To je to. Ima i onaj moment kad ga pitaju, Andrew, šta misliš o ljubavi? On mrtav ozbiljan. Ljubav je Matrix. Prava ljubav je kad žena kuva za tebe. Brate, ako je ljubav kuvana supa, onda su svi vojnici u kasarni zaljubljeni u kuvaricu. A najjače od svega, on kad krene da priča o porodici. Brate, ja sam pravi otac. Pa gde su ti deca, Andrew? Nikad ih nismo videli. On ima decu samo u PowerPoint prezentaciji. Evo ovde je sin, ovde ćerka, a ovo su slajdovi kako da ih naučim da budu alfa. I onda još ta drama oko interneta. Svaki put kad mu ukinu nalog na TikToku, on kaže, to je Matrix. Oni me se plaše. Brate, ukinuli su ti nalog jer si spamao klince sa kupi moj kurs za 500 evra. To nije Matrix, to je algoritam. Ali da mu odamo priznanje, Tate zna kako da drži pažnju. Može 3 sata da priča istu rečenicu i da ti se čini da je to životna mudrost. On kaže, brate, život je rat. Ili si predator, ili si plen. A ja mislim, Andrew, život je burek. Ili pojedeš, ili ti pojede dan. I sad zamisli njega u starosti. Ima 80 godina, sedi u Bugarskoj, puši cigaru i priča unucima, ja sam bio alfa. A oni ga gledaju i kažu, deda čuti, vreme je za insulin. A fore je što se lik zamišlja kao filozof. On kaže, ja sam moderni Sokrat. Pa brate, Sokrat je sedeo i učio ljude da misle. Ti sediš i učiš decu da kupe kurs. To nije filozofija. To je piramidalna šema sa cigarom. I još, on stalno pominje mušku snagu. Brate, znaš šta je prava muška snaga? Kad stojiš 3 sata u redu u pošti da platiš račune i ne zaplačeš. To je snaga. Nije snaga da sediš u Bugatiju i pričaš na podcastu. Ali Tate ima i fanove koji su baš fanatični. Oni pišu, Andrew je bog. A ja mislim, ako je Andrew bog, onda je Bugarska raj. A znamo svi da nije. I za kraj, Tate je kao instant kafa. Brzo se napravi, svi je piju, ali posle 5 minuta shvatiš da ti lupa srce i da te boli stomak. On je instant motivacija, zvuči jako, ali kad prođe dan shvatiš da nemaš ništa osim citata. Brate, ustani u 5. Znaš šta je prava ironija? Lik što se zove Emory Andrew Tate treći, znači treći, priča o tome kako treba biti originalan. Brate, ti si kopija od kopije. I zato, dame i gospodo, kad sljedeći put čujete da neko kaže Andrew Tate mi je promenio život, samo znajte, da, promenio ti je život. Pre njega si bio normalan klinac, a sad vičeš na majku jer ti nije dala cigaru. To je ta transformacija. A Andrew, on će i dalje sedeti, pušiti, nositi naočare u mraku i vikati ja sam alfa, dok ga ne prekine bugarski policajac i kaže ajmo Tate, opet ti je istekla dozvola za parking.